I na kraju, kad već treba da ugasnu vatre, u pepelu zakopajte žar, da bi neko od vas sutra, kad započne novi dan, njime zapalio sunce. Mislim da ništa bolje od ove sekvence, u stvari ne opisuje karakter ove izložbe, a cilj je bio da se u stvari upoznamo sa likom i delom našeg uvaženog doktora Vladimira Stanojevića, da to otrgnemo od zaborava i da možda zainteresujemo neke druge mlađe kolege da krenu tim putem.